Da. Igrači iz te dve ekipe neće moći da se mešaju kasnije. Znači, Benuđen će da nastupaju sa samim tim igračima. Dok ekipa koja u Stuttgartu je prijeli samo jednu ekipu, oni će imati puno prava i penja. Ovo, ja bih pre početka izvlačenja želao da ovaj, imaju u vezi održavanja ovog turnira. Sada sledi tehnički deo, izvlačenje parova. FK Borac. Fudbalski klub Borac. Fudbalski klub Temac. Mladost Poljska Ržana. Fudbalski klub Mladost Poljska Ržana.